Ognjene. Dobar dan. Dobar dan. Si dobro, kako si? Tu je ovo super. Zovem ja direktora malo pre i kažem, direktore, treba mi naš šampion. Dobro. A on kaže, koji šampion? Imam ja dosta šampiona. A rekao, ne, ona je evropski šampion. A, Ognjen. Tako da je odmah odobrio, pustio te sa časova da malo popričamo. Pitao sam te malo pre, kad si bio poslednji put ovde? Bio si mali? Da, baš mali sam bio. Sad si koji razred? Osmi. Dobro, kad si počeo da, samo da podsjetimo, kad te tata doveo na tatami da treniraš? Pa pre 7 godina. Pre 7 godina. Tako je. Što znači koliko si tad godina imao, ja sam slab s matematikom. Pa oko 7. Oko 7 mislim. 7? Da. A jesi dolazio, tato je bio šampion, odličan je bio bokser. Jesi gledao nekad njegove meče? Pa i nisam uživo, ja sam samo preko televizora ili preko videozapisa. A ovako tamo nije davao da ideš ili? Pa ne, bio sam mali i nije me puštao. Obično deca, kad krenu da se bave sportom, obično tu fudbal, košarka, bla, bla, bla. Jesi ti imao još neki sport koji si volao, ali je tata rekao vam? Pa pre kickboksa sam trenirao gimnastiku 4 godina, pa sam se na kraju opredelio za kickboks jer mi više leži i gimnastika je postala dosadna. Da. Dobro. Ako bi te pitao sad da se vratimo nazad i podsjećamo šta si sve osvojio, trebalo bi da zovem direktora te puste do kraja. Dakle, jedan od razloga zbog kojeg sam te zvao, a čekao sam, s obzirom da si učestvao s tim medaljama, ne mogu da povatam gde si sve bio i koliko medalja. Hajde, u ovoj godini. U ovoj godini, pa postao sam državni prvak. Tri puta osvojio sam sada evropski kup takođe u Sarajevu na Grand Prix. Postao sam centralni prvak Srbije, to je duše to u ovoj godini. Čekaj, kažeš tri. Ti osim kickboksa, šta, naređuje mi šta se... Postoje tri discipline u kickboksu. K1, low kick i full contact. Šta veše K1, gledam ja to stalno. K1 ti je disciplina u kojoj ima backfistova udarca iz okreta i koleno možeš da ga udariš. A full contact udarci iznad pojasa i u low kicku. A ono što stavljate na noge? To su štitnici za noge. Da ne bi povredili cevanice u tokom borbe. Koji ti najviše odgovara? Pa meni iskreno low kick. Low kick? Najčistija disciplina kickboksa. Čisto, da. Tu su noge... Da, tu su čisti poeni, nema hvatanja, nema ničega. Da. A ako bi tata rekao nekad da izađeš na ring da boksuješ? Pa ja sam izlazio. A? Pa izlazio sam ja. Jesi li? Kako to stojiš? Pa ja sve ove sve titule imam u ringu, ja retko kad tatami radim. Imaš medalje iz boksa? Imam iz boksa. Vi kući morate proširiti stan za tvoje medalje. Pa moramo, već je tesno. Dobro. Ovo posljednje što si imao, Sarajevo i ovo Kraljevo, rekao bih da je baš bilo dosta teško. Jeste. Moram da priznam, jeste. U Sarajevu sam... Pušti glas malo. Malo jače priče. U Sarajevu sam se... U finalu sam se borio protiv reprezentativca Makedonije. Savladao sam ga u trećoj rundi na prekidu, posle duge i naporne borbe, a sad u Kraljevu sam pobedio reprezentativca Izraela takođe u trećoj rundi. Ti tako govoriš, a Makedonija, Izrael, kao da je to tako lako? Pa nije lako, treba puno vežbi, spremanja i svega da bi se dostigao uspeh. Kad izađeš na ring, pa pogledaš protivnika, šta kad procenjuješ, šta vidiš, je se siguran u sebi ili znaš nešto o njemu, ne znaš, ili ga prvo u prvoj rundi. Kako ti je taktika? Šta ti kaže tata? Pa u prvoj, kad vidim protivnika, naravno uvek postoji neki strah, neka trema od borbe da ne izgubimo, ali to je sve, kažem, žar borbe. Mora da se savlada ta trema da bi uopšte ušli u ring. I naravno prva runda je uvek da se ispita protivnik šta radi. Ne zatrčavaš se tu mnogo. Ne, tu je uvek prvo ispitivanje šta on radi, koju taktiku da spremiš posle i tako. I onda na pauzi
Marijan te posavetuje, vodi račun na ovo. Kaži mi, da, low kick ti je kao najjača disciplina. Šta od udaraca, gde si najbolji, gde si najjače? Pa u low kickove. Noge? Da, to su noge, nožni udarci po butini i tu se najviše i poena boduju na takmičenju. A i boga mi... Boli je kad udariš, ja gledam stalno na televiziji. Pa boli, ali što više udaraca primiš, to su ti jače noge i to manje i manje osjećaš bol. A i sam utisak adrenalina u meču, pa ti, da kažem, sužava bol. Kako ide borba? Prva runda kontrolišeš da vidiš, druga runda već počinješ. Ajde, ja sugestivno pitam, s obzirom da pratim, znam, pretpostavljam, da u trećoj si ti onaj ogi strašni. Pa da, prva runda je uvek da kažem ispitivanje protivnika, šta radi protivnik, koje udarce baca, druga runda već napada se protivnik da se dođe u voljstvu i u trećoj rundi završavaš meč i privodiš meč kraju. Kad osetiš, pretpostavljam druga runda je početkom treće, Da je teško, da moraš da menjaš nešto, da ovaj dobar, da ima jako to. Gde to otkrivaš? Krajem druge ili u trećoj rundi? To se sve u prvoj rundi otkrivaš. Da, šta on dobro radi, od čega treba da se paziš. Tu ga snimaš? Da, tu ga snimaš i posle samo primjenjuješ dve, tri iste taktike koje mu prolaze svaki put. Ovaj Makedonac i Izraelac, šta si primjenjivao tu? Šta si video kod njih? E, pa Makedonac je uvek kretao prvo nogom, ja izbegnem tu nogu i kaznim i tako svaki put na rukama je bio slabiji od mene i na rukama sam... A kad krene nogama, šta, eskiviraš ili... Pa tu postoje blokade gde dignemo cevanicu i presretnemo njegov kik i pogodimo onda mi njega. Čisto. Udarci policije su dozvoljeni? Dozvoljeno, sve samo su dozvoljeni... udarac u potiljak i u genitalije. Pa ti si potpuno čist u licu. Pa, nemaš... A? Pa umem da se... Jesi imao nekad neku povredu, rasekotinu ili nešto? E to sudije kažnjavaju ili su to dobri poeni? To su dobri poeni, kažnjavaju se samo udarci na nedozvoljenim tačkama i nepravilni udarci. Inače... A šta od udaraca rukom? Koristiš direkt, uppercut, kroše? Zavisi od situacije. Šta ti je najjače? Pa, da kažem, desni direkt, desni kroše. Aha. Obično je veoma važno i to da li je nizak, visok, dugačke ruke. Gde ti je teže? Pa, naravno, sa višim protivnicima. Sigurno. Jer sa višim protivnicima moraš da budeš mnogo prezniji, mnogo brži da bi došao do njih, jer ako su oni više od tebe, ti si bolji u klinču sa njima, na primjer. Kad treniraš? Ja treniram dva puta dnevno ujutru, poklapam se sa školom i uveče imam redovne treninge. Čekaj, evo recimo današnji radni dan, kakav ti je? Današnji radni dan, pošto sam u prvoj smeni, probudio sam se ujutru u 8, otišao sam u školu. Sada kad se vratim iz škole idem na trening. Posle treninga imam privatne časove vezane za školu i uveče opet trening. Privatne časove za školu? Pa da, za pripremu. Dobro, pametno. Pretpostavljam da imaš neke treninge napolju, a neke unutra, kako? Pa zavisi kad je lepo vreme napolje treniramo, kad je hladno unutra, sve zavisi naš plan rada. Koliko istrčiš, si fizički spreman? Pa jesam, zavisi ponekad, nekad se i ne spremim dobro, ali onda iskustvo preovladava i pobeđujem iskustvo, naravno neka se i izgubi, ne može uvek da se pobedi. A ovako, uglavnom sam uvek spreman. Rad nogu? To radiš, vežbaš? Da, odličan je rad nogu. Kako doživljavaš poraze? Pa poraz iskreno doživljavam teško, jer ja se trudim i hoću da uspem u ovom sportu i poraz mi je stvarno težak. Kad izgubim, ne mogu prvo da se pomirim sa tim, treba mi da prođu 2-3 dana da skapiram da sam izgubio uopšte. Dobro, e sad, postoje porazi koji su ubedljivi. I postoje porazi gde si ga ispustio za malo. Dobro. Kako to, posle toga, koliko to iskustveno za tebe dovoljno da ne ponoviš grešku? Pa naravno, kad izgubim, retki su ti porazi gde gubim ubedljivo, gde ne mogu ništa, gde sam nemoćan protiv protivnika jer imam iskustva, ali
kad izgubim za mnogo i znam da je dobar protivnik, onda mi nije toliko krivo jer znam da nisam mogao ništa. Na to sam mislio, da. A kad izgubim za malo, onda mi je još više krivo jer znam da sam mogao da ga pobedim, da sam dao malo više sebe, možda bi ga pobedio. Ti si već selektiran, bio si na kampu, odnosno na treningu selekcije. Da, na pripremama sa reprezentacije Srbije. I što se reprezentacije tiče, imaš neke nastupe, jer ima za tvoje kadete, ti si kadet, šta? Ne, ja sam junior. Junior? Junior. To je u fudbalu podmladak. Pa ne znam šta je u fudbalu. Junior, ima pionir, kadet i junior. Tako, pa su omladinci i seniori. A, junior, pa omladinci? Pa senior. U boksu, u kickboksu su mlađi pioniri, kadeti, mlađi juniori, stari juniori, pa senior. Ne, pitam zbog toga što nije svejedno da li je neko stariji od tebe godinu ili dve. Pa nije. Tako, zbog toga. Reci mi, planovi, ajde, u narednih nekoliko meseci, šta? Pa sada se pripremamo, da kažem, za kola lige, ali sad nam je glavna stvar državno prvenstvo u boksu i državno prvenstvo u kickboksu u low kicku. To mi zavisi, naravno, u boksu, ako postanem državni prvak, idem na evropsko prvenstvo u Italiji, u Monci, a u kickboksu, ako postanem državni prvak, idem na svjetsko prvenstvo u Irskoj. Šta ovako više voliš, boks ili... Pa, zavisi stvarno... Gdje si više svoj? Gdje si više siguran? Kad izađeš na ring i one velike rukavice staviš? Pa možda u kickboksu, iskreno. Hmm? U kickboksu jer imam noge koje su mi dosta jake i mogu da se odbranim. A znaš što je važno tu? Ja sam i sa Sašom razgovarao, Nikolićem. Dobro. Saša je lutao pod navodnicama. Dobro. I kickboks gde ruši i boks gde ruši. Ali, pa sam onda razgovarao i sa Tadijom Kačar. Ipak... oni savjetuju, ako se odlučiš, idi na jedno. Pa... Za sada ideš na oba, pa... Pa da, ali zavisi, iskreno moram da priznam, ako se budem nekad odlučio, verovatno će to da bude boks, ali sve dok mogu, gureću i kickboks i boks. Dobro, 8. razred, završava školu, bit ćeš dobro sigurno. Šta planiraš? Pa dalje planovi su mi da upišem sportsku gimnaziju u Novom Sadu i tamo da nastavim svoju karijeru i na kraju da upišem DIF, da radim kao trener i da se takmičim naravno u ovom sportu, ali o tom potom sve prvo da... Znaš da je Tadija Kačar u Novom Sadu? Pa znam. Možemo da te povežemo, on i ja se čujemo veoma često. Ma da ga i Marijan zna. Znaju se, zna. Tadija Kačar je... Dobro. Šta u slobodno vreme? Imaš se slobodno vreme? Pa imam naravno slobodno vreme. Zavisi, nekad igram igrice, nekad sam fizički aktivan. Sve zavisi. Jesi rob kompjutera ili nisi? Ne, naravno. Samim tim, pošto sam sportisti, dosta sam aktivan, igrice retko igram, više sam fizički aktivan, ali volim da igram igrice, ne mogu ništa da kažem. Ili igraš malo futbol nekad u slobodno vreme? Sve sportove igram, sve umem da igram i... Sve me zanima. Sve? Da. Dobro. Ajde, ti pitam, 8. si razred, kad doneseš medalje, kako reaguju devojčice? Pa, devojčice, sve zavisi. Neke čestitaju, neke se prave da ne znaju ništa, ali dobro, mene iskreno... Jesi ti zaljubio ili se one zaljubili u tebi? Pa, one se zaljubljuju, ja se zaljubujem. Šta ja znam se... Kad kako? Da. Ogi, evo ti ruka, majstore. Vidimo se, dakle, šta čekamo sledeće? Državno prvenstvo u boksu i u kickboksu. Kad je to? Ne znam tačan datum. Javit ću. Ajde, paži, čestitam. Bravo. Da.